Na farmi krava preduzeća Dragan Marković u naselju Mladost trenutno se gaji više od 450 grla. Međutim, ove slike nisu ni približne onima iz 2004. godine, kada se prema rečima zaposlenih više brinulo o samom opstanku krava nego o količini mleka koju daju. Situacija je bila izuzetno teška, baš je bilo stanje baš bilo strašno, znači grla su bila izglanela, u izglanelo kondiciji, nije bilo hrane, uginjavala stoka, stvarno je bilo haos. Znači muzni prosjek nije bio ni 2 do 3 litra. Posle toga, znači to, ta privatizacija kad je bila, posle toga kada je država preuzela i kada je došlo novo poslovodstvo iz PKB-a sa direktorom Draganom Milivojevićem, onda se krenulo u sanaciji svega toga stanja. Prvo smo bili ispraznili celokupnu farmu, odradili leukozu, znači sva grla, onda smo dobijali kravi iz PKB-a i onda smo krenuli polako i eto, stigli smo dotle gde smo stigli. A stiglo se dotle da životinje imaju celokupan tretman nege, od pravilne ishrane do muže pod stalnim veterinarskim nadzorom. Primenjuje se puna tehnologija nege, odgoja, ishrane, znači potpunosti sve kao po PKB-u isto i tako i ovde, znači odrađeno je sve i ulagana su sredstva u objektima i u izmuzištu, znači nova i muzna oprema i hrana, sve. Muzni prosek je danas, na današnji dan preko 20 litara, štalska proizvodnja je negde oko 6000 litara po kravi sa tendencijom porasta, znači imamo dosta krava koje su trenutno u zasušenju, koje očekujemo partuse, to je telenje u većem broju, tako da će biti i veća proizvodnja. U ovom trenutku, pored tekućih ulaganja u stočni fond, razmišlja se i o proširenju farme, ili bolje reći, izgradnji modernog objekta za smešti grla. Imamo ozbiljne planove, pre svega na proizvodnji mleka. Hoćemo da na ovom prostoru, isto ovde na farmi Krave Mladost, u drugom delu, napraviti novu farmu. Imamo projekat, imamo želju, planove, potrebno je samo novac, investicije, to ćemo vidjeti kako ćemo to uraditi u narednom periodu. Predviđeno je to na proleće. Nova farma imala bi 800 grla stoke, to su dva velika objekta po 400, iznutra i između bi bilo izmuzište, rotolaktor sa nekih 60 mesta. Mislim da to ne bi povećalo broj radnika, ali bi olakšali tim ljudima što rade i imali bi veću proizvodnju, a na kraju i humanije držati stoku. Vezano za tu farmu, rešilo se pitanje otpadnih voda i sve što je vezano za ekologiju. Znači, jedna ozbiljna investicija, takvih farmi ima, već PKB pravi, takvih farmi već ima.